Psalam 14. Reče bezumnik u srcu svom, nema Boga. Ne valjali su, gadna su dela njihova, nema nikoga da dobro tvori. Gospod pogleda s neba na sinove čovečije, da vidi ima li koji razuman, traži li koji Boga. Svi su zašli, svi se pokvarili, nema nikoga dobro da tvori, nema ni jednog. Zar se neće opametiti koji čine bezakonje? Jedu narod moj kao što jedu hleb, ne prizivaju Gospoda. Onda će zadrhtati od straha, jer je Gospod u rodu pravednom. Smejete se onome što ubogi radi, ali Gospod njega zaklanja. Ko će poslati sa Siona pomoć Izraelju? Kad Gospod povrati zarobljeni narod svoj, onda će se radovati Jakov i veselit će se Izraelj.